Nije mogla da ćuti. Sa drugarima je danas pušten klip u kom su videli raspravu Dejana Dragojevića i Aleksandra Nikolić zbog njenog svađanja sa ostalim za drugarima. Voditeljka Ivana Šopić je prvo reč dala Aleksandri koja prokomentarisala snimak. Kad je Ša delio budžete, potkačala sam Dalilu i Filipa i onda je na pretresu nastala rasprava. Ja smatram kao njega od devojka da ne bi trebalo da komentarišem neke teme. Filip, Dalila, Janjuš. To nije normalno što sam uradila jer ga uvlačim u raspravu sa njima. Razmišljala sam nakon toga i sama sam došla do zaključka da je to greška, ali sam takva pa mi samo izleti. Kad gledam kako se neke ljudi ovde ponašaju kao da su izmislili struju, oni se ukopali i ne može niko ništa da im kaže. Meni dođe svašta da im kažem, ali moram da vodim računa zbog njega, da on ne bi ulazio u rasprave. Ja znam da su mene ljudi zavoleli, jer mene boli uvo ko će šta da mi kaže, ali ne znam ni ja šta da radim, pričala je ona. Treba da radi šta hoće, ja od silnog ćutanja dobijem gušenje. Ona nije došla ovde da budem kao ja, nego da radi šta osjeća. Ako uđe u raspravu, ne treba da ćuti. Ako uđe u raspravu sa ljudima koji se dobro svađaju, stani pa makar u prazno blebetala. Ako uđeš u sukop sa onom tamo, Dalilom, i učudiš, onda si donja, komentari se Dejan. Ja učudim kad me neko podsjeti na traume od prošle godine. Mene to zabole u trenutku jer me stegne i imam traume od tih stvari. Meni nije mala stvar kad mi neko spomene Bujanovac. Ja stanem i samo sukopam, dodale Aleks, koje nije bilo lako da priča ovome ni ovoga puta.